Pitanje za Palčicu. Palčice, dobro večer svima ponovo. Čekajte, ljudi. Debili! Mrš jeboti pas mater. Zašto ne podnosiš Sofija Unu i odakle ti toliko informacije o njoj? Ja sam bukvalno pričala sa njom, objasnila sam joj neke stvari koje sam širila po kući, došla je do nesporazuma. Znaš šta si ti se ispričala? Šta sam ispričala? Ne, samo sam rekla da poznajem devojku sa kom je navodno bila, jer mi je ta devojka to prenela. Čekajte, ljudi! I također mi je ta devojka rekla neke informacije o njoj, ali popričala sam sa devojkom, tako da izgleda da je ta samo devojka napolju debil i to je to. Sofija, šta ti je rekla? Pa da, rekla mi je da sam ja navodno bila sa tom devojkom. To je ista, ja se izvinjam, to je ista devojka sa kom je Majo, znaš. Ali istina je, ona je bila s tom surovom. Ja nisam bila. Ispod Jorgana i ja sam to videla i ja to znam. To što priča Maja. Ko je to sad priča da niste bile skupa? Nismo bile zajedno. To što vi imate konflikt i to što ste na sudu s njom, što se je unakazila lica, što devojka ima trajne posledice i ožiljke, to je nešto drugo. Lažnjivice, jedna lažnjiva, manipulatorice, otkrile se ovdje za tjedan dana. Kao što je navela i nekog dečka, ne znam koga ja ni ne poznajem. Tako da, eto, mislim da si promenila mišljenje. Da, ne znam koga je još spomenuo taj dečko, setit ću se pa će spričati. Ja mislim, Ana spasuje već i mene da je pomenula. Tiše! A ona je to. Jeste. Mislim, ona kaže. Ona kaže, ali nisam. Njoj je rekla ta devojka koja je bila s njom. Ta devojka je... Ali evo, Maja Kovačević kaže da ona zna to. Evo, koji argument? Pa može Maja da priča šta hoće. Sere, koliko ova ženska laže. Pa je bila li jeste? Je, bila je, da. Jel to devojka koju si ti unakazila znaju? Je, je, je. Evo, možda potvrdi, svi mediji su pisali pre dva meseca. Da. Bila si diskvalifikovana, isto tako Sanja ima trajne posljedice, ožiljke na sudu si sa njom, toliko o tome šta si samo pre dva meseca radila. To je naša stvar. To nije naša stvar. To nije dokaz da je bila nepazina. Pa to je ništa ne mene. Ne, one mi u lični komisar, razumiješ. A Una, brani s argumentima. To što ona prebila nije gledan da ti se lezbijeka. Tako je, brani. Ima to veze, ali oni imaju lični komisar. Pusti ti kako to jebe se. Ona govori za tebe. Alo, sine. Pozdrav za Sanju, jako. A ona govori za tebe, ženska glavu. Čak smo se i šalile na kontu naše druženja i kačile zajedničke slike, tako da to nema nikakve veze. Ja pričam za sebe i kažem da nisam bila, da smo drugarice i to je to. Pozdrav za pomahnitalog tinejdžera. I da si bila nebitna. Ja sam nebitna, pa vidim ko... Rekla sam, nisam bila, drugarice smo i imamo i slike zajedničke slike. Pozdrav za pomagnitalog tinejdžera! Ja obožavam to. Naravno, naravno, hvala, Neco! Evo, tako je. Da ne komentarišemo nešto što se ovdje ne sme komentarisati. Neka izađe što postoji! Ne postoji! Ne postoji! Ne postoji! Naravno je da. Tako da, pogledajte svi te snimke koje ne postoje. Tako da, Majo, doviđenja, prijatno. Pogledajte bolje snimke ove gospođice ovdje. Pod znacima navoda, pod znacima navoda, gospođice. Mene argumente su lijaliti zimci koji ne postoje. Evo imamo dva argumenta. Tiše! Ona kaže, vidi, ona kaže, nije. Hugo! Čula, ta Sanja ima ožiljke. Znači, cijelo, jedin ste vidite da Sanja ima ožiljke. Od meni batinu. Tišina za drugari! Zato što ušte laži. Zaki ti govoriš puni, puni. Pitanje za Mikija Đuričića. Sve snimci. Da, istina je.